ovome smo pisali, pričali, pozivali, zvali su i stanari da se konačno ovo skine. Ovi ljudi koji rade kažu nije opasno, ali za običnog smrtnika koji ovde prolazi ipak postoji strah. Tako je, slažem se sa vama, ovaj problem datira nekoliko godina, možda čak i deseta godina. Stanari okolnih zgrada su se žalili konstantno da preti ovaj kran da se uruši i preti po bezbednost pre svega mladih ljudi, ali i ostali. Na zahtev mesne zajednice od 20. jula prošle godine uzeto je u razmatranje sklanjanje krana. Pre svega tu bih istakao značaj uključivanja gospodina Vladana Vasića, našeg gradonačelnika, i načelnika službe za urbanizam Zorana Krstića u rešavanju ovog problema. I mogu reći da od jula prošle godine smo se aktivno borili da se ukloni ovaj kran i ovaj dan je izuzetno značajan za sve u naselju Senjak i nadam se da će se uskoro i rešiti ovaj ukloniti kran. Doktor Nebojša je u nekoliko navrata zvao kad se ovaj kran okretao. Ja sam razgovarao sa Zoranom Krstićem i on kaže da je donato, rekao mi je tada da je donato rešenje, ali da u Srbiji ne mogu da pronađu firmu koja bi ovo smela da radi. Ovi ljudi koji su nekad radili u Progresu, ovaj Čičica je čak i ovaj kran postavljao, kažu da to za njih nije problem. Imali smo u Pirotu ljude, a nismo znali. Tako je, opština je takođe i pomogla je finansijski da se skloni ovaj kran. Iako nije njihov kran, to je kran u vlasništvu firme Progres. I zahvalio bih se i Kubik Transu koji je prihvatio ovaj posao da ukloni kran. Tako da je ovo... I ovi ljudi, bivši radnici Progres. Koji moglo bi se reći rizikuju svoj život u ovom šutu i kranu koji je godinama tu zrđao i star. Ali nadam se da će se sve uspešno završiti i da bez većih posledica da će se kran ukloniti. Takođe, zahvalio bih dr. Nebojši koji je svakodnevno sugerisao na problem krana. Pozivao nas je sigurno 10 puta i mi smo objavljivali i slikali. I mi smo bili stalno u kontaktu. Tu su i njegove zasluge, na njegovu inicijativu je pre svega i mesna zajednica reagovala. Ali na našu sreću to će se završiti uskoro. Sad to nije vaše, oni kažu da je kran neke firme iz Niša, da nije progresovao, ali to neka oni rasprave tamo gde treba. Ono što je važno to je, kažu 2 dana, da danas, sutra, ovaj kran više neće biti tu, to je najvažnije. I da unosi strah, bez obzira što neki kažu da nema straha. Pa, stručnjaci su rekli da dok god se vrti kran ne postoji način da se uruši. Međutim, kada dune jači vetar ili neko nevreme, prosto je jezivo da se ovde čovjek nalazi zato što škripi kran, okreće se oko svoje ose i poprilično je bilo rizično. Takođe i ova zapuštena zgrada ovde predstavljala jedno ruglo, nedovršena zgrada Progresova. Tu preduzimate neke mere oko toga, ajde i to da vas pitam. Pa, mi smo pisali zahtev i to pre svega nije u nadležnosti opštine, to je Progresovo vlasništvo, ta zgrada, ali nadam se da će se naći neko rešenje u budućnosti i za taj deo mesne zajednice 8. septembra. Čestitam na upornosti, ova muka se isplatila i ja se nadam da će već od sutra sve biti mirnije.